A nedavne studije pokazale su da mnoga deca spavaju zajedno sa roditeljima. Primećeno je da 45% majki povremeno spava zajedno sa decom od 8 do 12 godina, a 13% majki to čini svakodnevno. Da li deca treba da spavaju sa roditeljima u krevetu? Pitali smo i vas. Pa možda kad su baš mala. I do kada? Pa recimo možda do godinu dana. Pa deca trebaju da spavaju do 4 godine, posle 4 godine ne treba. Ne trebaju da spavaju sa roditeljima. Deca trebaju posebno da spavaju u svojim krevetima, u svojim sobama. Nikad su moja nisu, nikad su mala skroz bila. Možda bi trebalo, ali ne dugo. Kako su vaše iskustva? Mi smo imali drugačije, ja živim u Švajcarskoj, pa imaju svako svoje sobu smo imali. Deca su imala ženska u svoju sobu, muškarca svoju. Ja i žena. Otkako su bebe bili? Otkako bebe. Otkako bebe se navikle i nikada nije su nešto da se bune i da... Navikle se tako i tako je to išlo. I super je bilo. Sve zavisi od generacije do generacije. Ranije su deca spavala uvek sa roditeljima do određenih godina, a sad vidim većinom odvajaju deca. Od 8-7 meseci pa nadalje u krevetu spavaju. Pa sad zavisi sve do deteta i do roditelja. Sve to u principu zavisi od roditelja i od deca. Tu nema nekog određenog pravila. U principu dete bi trebalo odmah odvajati na neki način od spavanja sa roditeljima. A mišljenje stručnjaka po ovom pitanju su podeljena. Dok pojedini kažu da spavanje sa decom u istom krevetu ima neke prednosti, drugi smatraju da deci nije mesto u krevetu sa roditeljima. Zajedničko spavanje sa detetom, da ili ne? Gosti sa 50 minuta su Strahinja i Marija Ćalović, roditelji dvoje dece. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Evo da vas pitam odmah koliko su vam deca. Imate dvoje dece, sine i ćerku, ali tako? Da, sin je stariji, on ima 6 godina, ćerka ima 5. 16 meseci je razlika, male razlike između njih. Da, baš mala, što pretpostavljam da negde olakšava vama kao roditeljima. Sada da. Da, dobro kad su bili mali, ne. U početku ne. Dobro, kada je reč o spavanju, oni ne spavaju sa vama, otkad? Pa podavno, zato što smo mi imali tu sreću da kažem da smo se preselili kada su oni imali 2,5 i 1 godinu. I onda smo im mi nekako objasnili kao da su odrasli, iako su bili jako mali, da oni sad imaju svoju sobu i da je vreme da se osamostale. A koliko su imali godina kada su? Pa 2,5 i 1. I kako su oni reagovali? Godinu 2 meseca je bila, da, više. Da, pa dobro, malo više, da. Ko je teže reagovao, ćerka ili sin? Valjda, zato što su bili tako zajedno, oni su to nekako vrlo lagano to... Imali su jedno u drugo, da. Jeste, imali su podršku jedno u drugo. I baš to što kažete da je bila mala razlika, mi kažemo, bilo nam je tada zaista teže, ali nekako njima je bilo lakše, jer oni su sve, ja mislim da se sad Vukan i ne seća perioda pre Višnje, i da prosto, bukvalno ceo život, oni nekako idu kroz sve zajedno i sve mnogo lakše to prolazi. Tako da smo mi to njima rekli, evo sad imate vašu sobu, mi smo tako to bajkovito sredili, opremili dečju sobu i oni to zaista se nisu bunili. Međutim, imali smo problem posle kada je trebalo da ih uspavljujemo. Oni nisu tražili da prelaze kod nas u krevet, toliko da spavaju sa nama, ali su tražili da mi budemo sa njima u njihovom krevetu. E, tu smo imali problem. I kako ste to rešili? Potražili smo savjet kod dečjeg psihologa. Zato što je to trajalo godinu i po dana. Svako večer ćerka je birala mene, sin nju. To je formacija koja nije smjela da se menja. Dobro, uvek tako, ćerke su uvek za oca više. I to je trebalo jednu godinu i po dana, gde smo mi nakon cijelog dana sa njima, još mi radimo od kuće i tako dalje, bili jako umorni. Naravno, dešava se da zaspije, onda se probudimo oko 11, pola, 12. Onda ne znamo ni koji je dan, ni koji je sat, ni gde su deca. Jeste, onda onako izmrcvaljen čovjek bude bukvalno. Dešavalo se često da prijatelji budu tu, pa mi samo idemo da ih smestimo u krevet i ono sat i po kasnijem izlazimo, oni sede kao mi nismo znali da li da odemo, da li da sedimo, da li da ponesemo ključ, da li šta da radimo. I onda smo tražili baš zbog toga stručnu pomoć da to nekako presečemo i uspjeli smo. Dečiji psiholog nas je savjetovao da uradimo jedan jednostavan trik, eto može neko i da proba, a to je da im u sobi na ormariću pišemo smajliću i tužiću, u zavisnosti od toga da li su uspjeli sami da
zaspu ili ne. To je kao tabelica sa tužićima i smajlićima i kada zaspu sami, onda dobiju smajlić, a ako je bila potrebna pomoć, onda tužić. Znači, psihološki reagovanje na takve stvari. I kako su oni reagovali? I mi smo mislili kao, a evo sad da kažem, ma to je glupost, nema šanse da to upali. Međutim, to je tako njima bilo kao neki izazov, koji oni treba da pređu i da prosto pobede sebe. I oni toliko su bili ljuti na sebe kada vide tog tužića, ali dešavalo se, nije to odmah bilo prvo veče. A sve mora da se vežba, je li tako? Pa i to. Ali su se baš borili. Ali evo sad je prošlo više od godinu dana od tada. Pa više, možda da. Taj papir i dalje stoji na ormaru zalepljen, iako su oni sad prilično samostalni i stariji i tako dalje. I ponekad kažu da im upišemo smajlić. To je kao trofej neki. Kao neki trofej koji stoji tu, oni to gledaju. Odličan savjet za gledalci koji možda imaju taj problem. Ali oni su se vama spavali u krevetu, je li tako, do druge godine, godinu i po dana, koliko ste rekli. Znači, od kad su bile bebe, vi ste ih odmah... A zašto roditelji to rade? Kada su bili tako mali, mi smo, ja mislim, iskreno, ako mene pitate, zato što je nekada lakše tako. Jer mame su često... Pa jeste, što je lakše, ali šta je mana? Pa mana je to vezivanje i posle da ne možemo tako lako da se odvojimo. Međutim, mi zaista nismo imali taj problem. Moram da kažem, imali smo sreću. Sad ne znam kako bi bilo da su se oni bunili, da nisu želeli da pređu u svoju sobu. Taj deo ne poznajemo, ali kada su oni baš bili mali, mi smo živjeli kod mojih roditelja u kući dok smo stan naš opremali. E, tada je bila jedna soba za nas, bio je francuski ležaj, levo jedan krevetac, desno jedan krevetac. Tako počnemo, probudimo se izmešano. E sad, kako ćemo ujutru da se probudimo, to je već puzla, ono, ko će koji deo da... Ja kažem, kao slagalica, ono, herc, pik, tref i... Da, otprilike to tako. I dok ne dođemo do neke kombinacije u kojoj se spava. E sad, koliko je vama značilo kao emotivnom paru da se deca odvoje od vas i da se ta neka, da kažem, emotivna strana vaša opet na pravi način poveže? Pa, kao što sam malo pre rekla, onaj deo lakše nam je bilo da oni spavaju jer smo stvarno bili mnogo iscrpljeni i umorni u tom nekom periodu, pa kao nismo obraćali pažnju to da li je tamo ili ovde i nismo razmišljali o posledicama. Opet kažem, srećom nisu bile toliko fatalne. A što se tiče nas, kao nas, značio nam je taj moment kada su oni prešli u svoju sobu i kada smo mi imali prvo što možemo da se naspavamo, drugo što opet on kaže, bio je trenutak kada je rekao, ja sad mogu tebe da zagrlim. Opet imam ženu. Sad se sećam kako je to. Jeste, pa dobro, to svakako većini parova nedostaje. A mi sad imamo na vezi pedijatra. Saša Milićević je sa nama. Saša, dobar dan. Kako ste? Šta kaže struka kada je ova tema u pitanju? Da li deca treba da spavaju u zajedničkom krevetu sa roditeljima? Ali hajde da krenemo prvo od beba. Većina roditelja iz više razloga bira da odmah po dolasku iz bolnice beba spava sa njima u krevetu. Jedan od razloga je taj što se plaše da će bebi nešto da se dogodi, znate već taj strah, da je neće čuti da spavaju, da neće odreagovati na vreme. Da, dobar dan. Da, to je vrlo čest, ne kažem problem, vrlo česta dilema i pitanje roditelja kad beba izađe iz porodilišta i kažu odlično, ona spava između nas i mnogo je zadovoljna. Međutim, mislim da je to veće zadovoljstvo roditelja i to je jako lepo, jako prijatno, naravno, spavati pored bebe. Međutim, može da bude jako opasno. Mi smo pedijatri malo opterećeni tim nekim stvarima koje mogu da budu opasne. Relativno često se događa da roditelji, da mama, ajde kažem i tata, ali ajde mame više da optužimo, zbog umora, zbog želje da bebu doji kao što i treba ili ako ne doji bebu zbog davanja mleka preko bočice, majka bude umorna i deša se da preko noći nekada preklopi dete. Mislim, to su situacije koje se povremeno desi. To može da bude jako opasno, može da bude nekada čak i jako nezgodno, čak da bude i fatalno. Dakle, to je ono o čemu moramo da razmišljamo. To se događa ne toliko retko, ne priča se previše o tom, ali to je situacija koja možda bude jako opasna. Dakle, ako beba spava između dvoje odraslih ljudi, to možda bude nezgodno. Drugo, ako mama i tata puša, naravno svi mi imamo svoj određeni mir, isto takođe može da napravi problem detetu, tako da je najbolje da beba ima svoj krevetac koji treba da bude pored mame, ili ajde kažemo pored tate, ali bolje pored mame, one nekako prečuju kad je neki problem. I onda smo blizu svoje bebe, ali ipak je ta beba zaštićena od neke šanse da je fizički, da kažemo, prignječimo. I to su neke situacije gde svaka majka će reći pa to meni ne može da se desi. Ali taj umor i ta želja da se detetu stalno pomogne, pogotovo, eto, kaže majke koja doje, njima naravno lakše da bebu stave u sebe da je podoje, pa onda da ostave da spava. Ali moramo biti jako oprezni, jer to su neke situacije koje nisu predvidive, koje nisu namerne, a koje mogu da budu jako, jako opasne.
Dobro, Saša, recite nam šta ćemo sa starijom decom? Neki roditelji spavaju sa decom predškolskog uzrasta, pa sve do puberteta. Da, to se relativno često takođe događa. To je ono, svi smo mi kao deca volili tu situaciju, naravno taj miris mame i tate, to nam pruža neku vrstu sigurnosti, sve to jako lepo, ali to naravno ima svoju neku granicu i često roditelji pitaju do kada bi trebalo dete da spava sa nama. U dečjoj psihologiji to nije kao recimo sir pa napravimo neki rez, jako je individualno, ali treba voditi računa o tome kada će nastati pravi trenutak. Smatram da deca do predškolskog uzrasta mogu da budu sa mamom i tatom u krevetu, ali posle toga već ne vidim neki poseban razlog za to. Naravno da njima to znači i različite ispitivanja koje su vršili i Japanci, takođe i u Americi su vršili ispitivanja, su pokazali recimo da deca koje spavaju sa mamom i tatom su nekako sigurnija, da imaju bolji uspeh u školi, ali takođe postoji druga ispitivanja koja kaže da deca koje spavaju u svom krevetu, najbolje bilo u svoj sobi, ali nekad je to nemoguće iz mnogih razloga, ali deca koje spavaju u svom krevetiću zapravo budu apsolutno samostalnija. I takođe ispitivanja koje su radili dečiji psiholozi i dečiji psihijatri pokazuju da je spavanje mnogo zdravije ako dete spava u svom krevetiću, a zna da je tu mama, nego ako spava između mame i tate i na taj način stvara neku vrstu sigurnosti koju može kasnije da zafali. Ako dete ima recimo 5 ili 6 godina, i ako vi njega iz nekog razloga kada deca krenu kasnije na rekreativnu nastavu odvojite od mame i tate, to može da predstavlja veoma veliki problem, oni to shvataju kao neko odvajanje, kao neku vrstu, da kažem, neku vrstu reakcije mame i tate da oni svoje dete odbacuju, što naravno nije tačno, ali dete ne sme previše da se veže, to je kao biljka, ako zalivate previše, može, ljubav nikome nije smetala, ali ako se previše pruža neka vrsta pažnje u ovom smislu, to može da zasmeta detetu i da napravi problem kasnije za njegov emotivni razvoj. Dakle, svako voli svoje dete, ne znači ako dete spava između mame i tate da ga ti roditelji vole više, nego ono dete koje će spavati u svom krevetiću. Svako će sam da proceni kad je taj pravi trenutak i ne postoji način, ne postoji zapravo jedan moment kad možete reći, e sad je taj trenutak, ali smatram da svako dete iz svog ličnog iskustva do treće, četvrte godine, da ne kažem pete, deluje mi nešto mnogo dugačko, da bi dete trebalo da pređe u svoj krevet, da može da spava lepo, da ima svoj razvoj i da roditelji budu apsolutno sigurni da ne može ništa da mu se desi. Dobro, Saša, to svakako ima smisla. A koji su načini da se dete odvikne od spavanja u istom krevetu sa roditeljima? Evo, za kraj da nam kratko odgovorite. Na to su čuveni problemi, ima jako velikih maštovitosti od toga da će detetu nešto da kupe, pa čak i novac da mu daju. Ali znate šta, treba, to mora postepeno da se radi. Najbolje je da beba bude u nekom dete, da bude u krevetu, pored mame i tate, a da taj krevetac bude sa onim uspravnim šipkama gde će dete uvijek moći svakog momenta da vidi da mu je mama tu, pa ajde da kažemo i tata, mi smo tate nekako manje važni u tom uzrastu. To je ono što je jako važno i to nikad ne treba raditi naglo. Dakle, ne treba preseći, kaže, evo, od večeras moje dete više neće koristiti dudu, neće koristiti cuclu i neće više spavati sa nama. Ne treba raditi to naglo, to treba raditi postepeno, jer dete će to prihvatiti onda na postepen način. Drugo, uvijek će majka moći kroz te šipke da provuče ruku, da drži detetu u ruku na stomačiću, da dete oseti da je tu i da nije odbačeno. Pogledajte kako se to radi u svetu, da kažem, životinskom svetu. Majka donekle lavica mazi svoju bebu, ali posle toga dete mora samo da se osamostali. Bojim se da nekad iz te svoje velike ljubavi napravimo detetu neki problem i da ga dosta teško odvojimo. Naravno, važno da se to ne radi nikako na silu, to ne može da bude proces koji će trajati nedelju, dana, mesec dana, to je proces koji može da traje nekad čak i pola godine, nekad čak i godinu dana, ali će na kraju ipak to biti sve u redu. I ona deca koja spavaju sa mamom i tatom, i ona deca koja spavaju odvojeno od prvog momenta će biti ok, neće dobiti nikakvih problema. Ali kasnije u emotivnom razvoju svi primećuju neke razlike. Ipak deca koje se ranije odvoje budu nekako malo samostalnija, budu malo hrabrija, tako kažu, ispitivanje, o tome moramo da vodimo račun.
Hvala vam Saša, svakako roditelji koji imaju nedoumice i ne znaju šta da rade, postoje stručni ljudi kao što ste vi. Hvala vam puno što ste se uključili u emisiju 150 minuta. Evo, znate šta me zanima da nastavimo temu? Pre nego što ste postali roditelji, da li ste razmišljali o tome da li će deca spavati sa vama ili ne? Ja nisam. Ja sam se plašio toga baš zbog ovoga što je doktor rekao. To spavanje kad su baš mali u krevetu. Ja znam da sam ja spavao na ivici kreveta, maltene sam ispadao iz kreveta jer sam imao baš ovaj strah da dete tu nešto ne naudim jer čvrsto spavam. Tako da, eto kažem, taj strah je opstao. Srećom, eto, brzo su porasli, brzo je prošao taj period, tako da. Dobro, koliki je bitan uticaj oca? Evo, to možeš da mi odgovorite vi, a možete i vi posle. Pa bitno je, zato što ja stalno ističem da roditelji treba da budu komplementarni, da mi imamo dečaka i devojčicu, što je, eto, za nas neka kombinacija koju smo i želeli, naravno, to ne možete da birate, ali ja stalno pričam o tome da i dečaci i devojčice treba da razvijaju svoju mušku i svoju žensku crtu i samim tim je otac jako bitna figura, bez obzira koliko su pola deca, zato što jednostavno iskustva koje muškarac stekne kroz svoj život i iskustva koje žena stekne kroz svoj život, što socijalna iskustva, što zdravstvena iskustva o sobstvenom telu i tako dalje, su nezamenjiva i na taj način mi deci zapravo pružamo bolji uvod u svet, ne samo odraslih, nego i u pubertet i sve ostalo što sledi. Evo ja sam sad, dok smo slušali doktora kada je pričao, on je često nekoliko puta pomenuo da je možda pored mame, opet mama, ja se slažem da mama jeste u tim prvim danima zaista nekako važnija, iako sada svi ističu da su roditelji, jesu roditelji podjednako važni, ali nekako, kako kažemo, sve u svoje vreme. Kada deca malo odrastu i kada prosto prođe tih prvih par meseci, kada mama zaista biološki jeste važnija svojoj bebi, e nakon toga tata tu stupa na scenu, jer mi mame smo možda nekada i uplašene više, tata dođe pa baca ovako u vizde. Igra se pa, jeste. A to mame retko kada rade, mame se plaše i onda izađu iz sobe. Ali zato su tate bitne od tih početaka, pa kasnije sve posle do neke podrške i možda nekog osjećaja sigurnosti. Kako ne, bitan je i tata isto kao i mama, apsolutno. Znate što me isto zanima? Vi ste dosta aktivni na društvenim mrežama. Da li vas kritikuju prijatelji, evo za kraj? Da li ste slušali savete drugih ljudi kada je vaš Slušamo pre svega naše prijatelje i bliske ljude. Mislim da je to jedina kritika koja je smislena, bilo da je pozitivna ili negativna, svakako je dobronamerna, to sam htio da kažem. Tako da mi pre nego što smo postali aktivni kao porodice na društvenim mrežama, prvo sam se konsultovao ja sa suprugom, pa onda sa svim našim prijateljima, pre svega kumovima, imamo taj neki krug prijatelja koji je tu sa nama još iz osnovne škole, imali smo tu sreću da opstanemo i kroz srednju školu i kroz fakultete i tako dalje. I njima se vodimo. Oni su nam bankina, oni nas usmeravaju gde treba da idemo i time se vodimo. I znamo da čak i kada snimamo nešto što je možda, ako snimamo neku reklamu ili nešto slično, ako nešto treba da odglumimo, oni su tu prvi da nas kritikuju da li smo dobro odglumili ili ne. I vrlo često od njih samo inicijativno dobijamo feedback da li je to što radimo dobro ili ne. Tako da verujem da sve dok nas oni, da kažem, vode, ja sam siguran da smo na dobrom putu. Odlično. Oni su sada to shvatili već pa i samo inicijativno našalju. Da, pošto to traje već dosta godina. Sjajno pa, prijatelj, da vam kažem, bogat je čovjek koji ima prave prijatelje. Mislim, to definitivno nema cenu. Mi smo bogati po tom pitanju. Hvala vam puno što ste bili gosti 150 minuta. Nadam se da vam je bilo prijatno. Kao i uvek. Hvala na pozivu. Hvala puno.